Veliki pozdrav. Dok se svi ne uključe, pokazat ću vam nešto što je stiglo danas kao poklon za rođendan. Od jedne divne duše. Jako lepa narukvica od Epidota. I to je kristal koji do sada nisam imala. I ima mnogo lep privezak i to je detaljina sa 4 lista. Ja sam je skinula da bi vam pokazala i sad to je kolekcija ovako ovih svakakvih detalja. I sve su mi drage stvari. I danas kad sam stavila još i ovo, mislila sam ja ovo kako sam iskićena, a nisam neko ko se voli da se kiti, ali su mi sve drage stvari i nekako ne bih mogla ništa od toga da skinem zato što mi je drago. U svakom slučaju, drago mi je, ovaj poklon je stigao stvarno onako nešto što je neočekivano. Naravno, osoba koja je prosledila do mene nije znala adresu, pa je morala da traži adresu, tako sam znala da će nešto stići od nje. I kad sam otvorila, videla sam zaista, nisam bila ni sigurna tačno kako se zove, i pročitala sam da je Epidot. Čim sam pročitala ime, ne znam koliko vidite, znala sam da je to kamen vizije. I kako me onako naježilo kada sam shvatila. I onda sam počela čitam prvo što piše. Kamen vizije. Otkriva situacije u kojima je potreban kompromis ili integracija. Donosi smirenost, blagost, blagu energiju, usklađuje emocije sa duhovnošću, potrebe sa željama i rešava dualnosti. I tako dalje. Ali ovo mi je bilo kad sam pročitala, mnogo mi je, sad vidim ovaj veoma zanimljiv detalj. Inače, ovo stiže iz Čačka. Međutim, broj ulica i broj koji je adresa ovog nekog prodajnog prostora jeste broj 33. Ali i broj telefona sadrži broj 33. u njemu. A inače, kao što sam rekla da ovaj empata možda neće izdržati pun sat, samo ću osjećati koliko teče energije kroz mene i kako će se ovo proticati. Ja sam danas zapravo planirala da idem da prošetam, zato što deluje da onako malo ima tih perioda kada je vedrije i jedan period je bio onako duži vedri i planirala sam da idem da šetam. Kad je bio treći pokušaj i da je tada se skupio, mislim da su se skupljali oblaci i bilo sve izvesnije da će pljusnuti kiša, treći put sam se vratila i odlučila da objavim da će biti lajva. Nisam htjela više da gajim nadu da li ću moći da odem da se šetam ili ne. I tada sam videla da je bilo 3.33. Na mom laptopu je tako podešeno vreme da pokazuje. Tako da i ove trojke ovde, veoma zanimljivo, a to sam sad videla, nisam videla danas. Veliki pozdrav svima. Drago mi je da se uključujete. Ako budete imali neka pitanja, neke predloge, šta god, slobodno pišite. Naime, nekoliko stvari želim da vam prenesem. Međutim, ajde počet ću, neću pratiti redosled kako mi je to sve dolazilo. Pre nego što sam uopšte rešila da se uključim, pojavila se pesma, ali nigde drugde nego u mojoj glavi.
Odjednom se pojavila pesma, tu pesmu stvarno dugo nisam čula, nisam nigde srela. Razmišljala sam da nije bila deo nekog filma ili nečeg, jer je pesma koja javlja se, ne znam, mislim da je bila deo i nekih reklama i tako nešto. Pojavljuje se jer je tako zanimljiva, ima taj štimung. Pesma je Love is in the Air. I ja ne znam ko peva u stvari tu pesmu. John Paul Young. Iz 1978. Dobro. Ali ja mislim da je to pesma koju svi znaju. I pojavila se onako veoma naglašeno, čak šta melodički, pevanje čujem. I ja sam na kraju počela ja da je pevušim. I odslušala sam je jednom i ono što mi je zanimljivo, reči koje su stalno negdje se pojavljivale, nisu onaj sam početak koji je i karakterističan i koji većina ljudi zna, već je deo ljubav je u vazduhu, u šapatu drveća. Ljubav je u vazduhu, u Thunder of the Sea, u gromovima mora. I ja ne znam, and I don't know if I'm just dreaming, i ne znam da li sada samo sanjam, ne znam da li se osjećam sigurnom, ali... But it's something that I must believe in. Ali je nešto u što moram verovati. And it's there when you call out my name. I to je prisutno onda kada ti dozivaš moje ime. Taj deo je onako bio nekako naglašen i na slušanje pesme mi je taj deo dolazio. S tim što... uopšte ljubav u vazduhu, ono što je meni prvo dolazilo kada se pojavilo samo u mojoj glavi. Mnogo mi je bilo simpatično jer sam pre podne nešto malo ispisivala što se tiče kraja maja meseca i veće vreme onako da spremim neke detalje za video za jun mesec. I pošto nekako retrogradno kretanje Venere kroz blizance obeležilo dobar deo maja meseca i obeležit će skoro ceo jun mesec, međutim sa senkom koji će prolaziti dok dođe do onog nekog dela gde će potpuno izaći iz te retrogradne putanje, je boga mi tamo ohoho koji jul. Tako da i ceo jun mesec će biti u toj nekoj energiji Venere u blizancima. I to mi je onako Love is in the Air. Veoma, veoma ličilo na taj deo energije koja gravitira i koja je naglašena. I kako današnje karte su se pojavile... i tu mi je nekako isplivalo, nisam stigla da se bavim baš time nešto detaljno, ali mi energija također daje, iako ovo neko sunce podsjeća na onu vatrenu energiju, inspiracija koja budi taj plamen i ova energija koja donosi ohrabrenje, koja ohrabruje na akciju da se kreativno koristi ta energija, opet mi je unosila pojam ljubavi koju mi više osjećamo, to jest registrujemo kao ljubav prema tim idejama koje još uvijek imamo i koje tek trebaju da negde nastanu kao projekti, kao ono nešto što živi kroz nas veoma aktivno. Tako da, eto, to je nešto što mi je veoma naglašeno došlo. Međutim, Love is in the Air, ono što je konkretnije došlo, jeste da
Vazduh je ona energija koja je stalno u pokretu, koja je stalno u toj nekoj svežini, obnavljanju, 22 vas je inače. Znači, ta neka svežina koju samu sebe non stop obnavlja. Znate, kad otvorimo prozore, da bi ušlo malo svežeg vazduha, da se promeni neki ustajao vazduh. I kad se nađe pojam ljubavi u tome, može da bude, naravno, ono, unosimo svežinu u sve ono što volimo, osvežavamo na neki način. Što je opet neki idejni proces, nešto što kreativno nekom idejom unosimo svežinu u, da li odnose ili u ono nešto što radimo, što su vrednosti koje volimo i slično. Ali ono što sam osetila ovde jeste da se javlja osjećaj nestrpljenja. Kako je sav ovaj neki proces prilično unutrašnji, prilično je u nama još uvek, mnogo više nego što možemo da još uvek prepoznamo kao nešto što se pojavljuje u nekoj konkretnoj manifestaciji. Još uvek je to jedan proces u nama koji negde usklađuje, koji pomera neke stvari, koji revidira, vrši zaista to neko revidiranje. I kao da se javlja osjećaj malo nestrpljenja kod izvesnog broja ljudi ili kod svih nas u nekom izvesnom obliku. Ali u najvećoj meri ono što negde sa tim kako se još otvara i odvija, jeste da to nestrpljenje negde, ako podlegnemo tome, pa krenemo da budemo nestrpljivi, u stvari gubit ćemo osjećaj protoka svežine te energije koja dolazi iz vazduha. Izgubit ćemo u stvari onu nit odakle dolazi taj svež vazduh i kao da ćemo u stvari potpasti u pod emocije, bit ćemo onako, javit će se te neke emocije koje u stvari negde i dovode do tog nestrpljenja, dovode do tog početnog stadijuma osjećaja nestrpljenja, ali ako izgubimo taj protok tog nekog svežine vazduha, onda će se javiti u stvari gubitak sposobnosti da obezbedimo prostor, onaj siguran prostor u kome možemo da procesuiramo emocije. E, to je onda ono stanje kada reagujemo nepotrebno, potpuno van pameti. Znači, naše reakcije su tada van svake pameti. I to je ono što nekako mi je bilo prilično, Arhanđel Metatron me je naveo da se uključim danas, jer i on imao tako neke zanimljive stvari da prenese. Ali on mi je nekako i prikazao scenarije izvesne gde može da se pojavi zaista tako nešto, gde isplivavaju emocije, gde one žele da isplivaju, međutim mi baveći se možda mnogim idejama i ostalim stvarima dotičemo se tamo gde ideje nas vode putanjom, gde dođemo do mesta gde je malo teško da savladamo nešto, jer je nekada u sličnim takvim situacijama, scenarijima, malo bolelo, bilo je neprijatno ili smo mi nekada napravili neku grešku, omašku, pa je malo neprijatno baviti se time. E, ako dođe do nestrpljenja, da smo nestrpljivi, kako će to sada se manifestuje, kako će to sve da izgleda, e, onda će tu emocije da isplivaju na površinu, onako, u stvari da dođe do onog preplavljenosti, stanja preplavljenosti emocijama, gde su onda reakcije potpuno van pameti. I ono što je negde poziv u celoj ovoj situaciji jeste da pustite samo da isplivaju te emocije. Nemojte da upadate u
čim iako se javi neki osjećaj nervoze, da se nešto završi, da se proces završi, da jednostavno počne neka manifestacija ili da se privede kraju. Zaustavite sebe, nekoliko puta mi je ponovio, nemoj da zaboraviš da pomeneš disanje. Blizanci su oni koji vladaju plućima i disanjem. Ako osetite bilo kakvu nervozu, samo se setite da trebate da dišete. Nekoliko dubokih udaka. Udah, znači da osetite bez naprezanja, bez onog da vibrišite napor da biste udahnuli. Znači što prirodnije udahnite i izdah kroz nos i udah i izdah. Nekoliko puta i samo pustite ono što ima u tom trenutku da izađe. Nismo svesni do koje mere je oni ovaj univerzum dizajniran da bude toliko jednostavan za nas. Krajnje jednostavan. Ljudi jedino imaju tendenciju da sve previše komplikuju, neću reći komplikuju, nego previše komplikuju. Još uvijek imaju tendenciju da previše analiziraju, još uvijek imaju tendenciju da prave dramaturgiju od svega i još uvijek imaju tendenciju da veruju u nešto što nije istina. Da previše veruju u nešto što nije istina. U stvari ono što kad kažem da veruju ono što nije istina, mislim da veruju da će ta emocija, ta bol, ta trauma da ih slomi. Na to sam mislila, nisam mislila na neke ostale laži. Jer verujući u te takve laži koje, mislim, laži, neistinu koju smo mi kreirali, nama je to bila možda istina u jednom trenutku kad se stvorila ta trauma ili neprijatno iskustvo. Ali je to završeno davno, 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 ko zna kada, a mi dalje verujemo da je to istina, a to je završeno, to više nije istina. I zato to nije potpuna laž, ali nije ni istina. I preterano verujemo u te stvari koje nisu istina. Zbog toga i previše analiziramo svaki sadašnji trenutak i zato i pravimo dramu i zato komplikujemo. I zato tim disanjem u stvari samo umirujemo sve sisteme, dovodimo u kakav takav balans da te emocije mogu samo da isplivaju na površinu. Onog trenutka, ovo vam pričam za jednostavnost dizajna univerzuma za nas, kako funkcioniše za nas, ljude, da bismo mi mogli da prepoznamo koliko je jednostavno biti deo takvog univerzuma, jeste zbog toga što potrebno je samo potvrditi, svedočiti i potvrditi tim emocijama. Takve kakve jesu. Da, čak i ove emocije, nisam znao da ih imam. Tu su. Deo mene su. Meni to nije prijatno. Ja ne volim što imam to u sebi. Mislio sam da sam sa tim završio ko zna kad. Ali i to je deo mene. Tu ste završili posao. Čak ne morate, kao što je negde svest blizanaca koja će uvek da vam savjetuje, ispitujte istinu iza istine. Na sve postavljajte pitanja. Da li je ovo istina? Da li je ova emocija moja istina? Da li je ova misao moja misao ili pripada nekom drugom, neko drugi mi je usadio nekad, pa sam ja to prihvatio. Čak ne morate ni da ispitujete. Ako potvrdite, jednostavno predate se u tom trenutku. Čak i ova emocija je deo mene. Vi ste tada razrešili. Zato što ste pokazali voljnost univerzumu da se bavite, to jest da pogledate u oči onome što vam do tada nije bilo prijatno. Već ste pokazali univerzumu da ste vi spremni da se toga razrešite, jer više nemate strah od toga. Priznali ste i to je deo vas. Čim priznajete i to je deo mene,
vi ste već voljni da to ne bude više neprijatno, da to ne bude nešto što će vama ili bilo kome drugom da predstavlja strah ili tamnu stranu. Izneli ste na svetlost, dopustili ste da to bude deo svetlosti, odnosno da svetlost obasja tamu. Onog trenutka kad svetlost obasja tamu, tama ne postoji. Ne postoji on off za tamu. Svetlost možete da uključite i isključite, tama ne. Onog trenutka kad ste pustili svetlost, tama je nestala. I to je jedna od stvari koja mi je bila jako simpatična sa tim Love is in the air i da postaje to ono u principu kao da je ljubav koju negde vetar vija i kao da ne možemo da je stignemo, kao da stalno negde ono idemo za njom i onda u jednom trenutku nestrpljenje. Kad ću ja da stignem do toga? Stalno mi izmiče, stalno negde. Kao onaj... kada zmaj leti i slučajno vam izleti kanap iz ruke i onda onaj deči zmaj leti i pokušavate da ga uhvatite. Jeste to vesela igra, ali kad potraje malo duže, onda vam nije više veselo, nego kad će ovo da stignem već jednom. Tako da ta neka nervoza po pitanju tog nečeg što se sada pojavljaju kao emocije, prema onome što nam jeste drago srcu, prema onome što želimo da ostvarimo i prema nečemu što, jer isto se vezujem za jedan deo ovih današnjih karata, ako zaista dopustite da ono što sada želi da postane deo vašeg izražaja i da osetite da stvarno to jeste u vašem srcu, pustite da to nekako bude deo vas, prirodni deo vas i neka se pokaže sad u ovom obliku u kome znate tako kako jeste. Iako čak šta možda biste i sami sebi rekli, pa ovo nije baš savršeno, nije baš ono što bi ja sad onako da pokažem celom svetu. Pustite neka bude tako kako jeste, jer tada ulazite u to polje poverenja i vere u srce i ono što ono ima da iznese, a mi učimo još uvijek da tumačimo sve ono što ono iznosi i učimo na tim frekvencijama da postojimo. Učimo da jednostavno te frekvencije prevodimo u obličije. Što verujte mi, ja znam koliko je teško, jer je teško ponekad za tu energiju koja dođe do mene da ja prevedem u reči i da artikulišem u nešto što ima iole smisla. Nekad je i to jako teško. Pogotovo jer ponekad je taj neki protok energije kao prvo silovit, u stvari je toliko veliki paket energetski koji kad dođe, krene i to je, ja moram brzo da hvatam neke pojmove gde za neke izraze, verujte da nema reči, ne znam da prevedem u neku ovozemaljsku reč i ponekad sama sebi zvučim onako prilično strano sa onim što trebam da izgovorim. Ajde kad se bavim mojim nekim pisanjem i sve to, ajde tu brljam, žvrljam, nema veze, prepravljam, pa posle vidim šta gde može da se uobliči da to negde zvuči. Ima nekog smisla, ali kad radim, pogotovo kad radim individualna tumačenja i kad krenem ljudima, ja ponekad, bože, šta sam ja njima rekla? Zapitam se malo. Ne dešava se toliko često da to bude toliko nerazumljivo, ali ima trenutaka, pa onda mi onako stanem ja malo da razmislim nakon izgovorenih takvih rečenica koje, da, kad krenu, bude onako u naletu. I onda bavimo se takvim frekvencijama gde moramo zaista da se snalazimo sa tim. Ali tada kada dopustite sebi da pratite srce i da pustite da ta kreativna energija potekne kroz vas i da dobija oblik takav kakav jeste, tada u stvari ulazite u polje vašeg duha, to jest duh vam otvori jedno novo polje gde primetite da vi imate resurse za koje niste znali da su resursi koje možete da iskoristite. E onda počinjete da budete vešti sa tim nečim što već imate u svojim rukama. To jest ono što već znate da imate,
počinjete da umećete u tu neku energiju koja izvire iz vas i to posle dobija neko drugačije obličje. I dobija negde u formu ono koja je, vi ste sve zadovoljni i zadovoljniji time. Naravno, to se odnosi i na odnose, i na vaš, mislim, odnose, odnose sa ljudima, i na odnose koje imate prema sebi, svojim telom, prema vašim emocijama, prema načinu na koji razmišljate, odnos prema karijeri, prema usavršavanju, prema školovanju, prema svemu, sve su odnosi u koje što više ljubavi i kreativnosti umetnemo, to će da budu više ispunjeni tom nekom ljubavlju koja zaista čini naš život bogatim, lepšim, sadržajnijim, raskošnijim i mi se osjećamo ispunjenije. A za to nam treba malo tog nekog istrpljenja, ali i stalno konstantnog tog nekog dopuštanja da nas osvežava ta neka kreativna energija, ali i ta idejna energija. Ona koja će da vidimo da i naš um zna da barata sa tim nekim stvarima, jer mi nismo bez veze živeli ovaj život do sad. Naučili smo nešto. Jer sva ta neka sveta energija koja nam dolazi, dolazi da bismo je ovde uobličili u nove oblike ljubavi koje do sada nisu postojali. I ovo je sad deo koji sad je izašao, eto, iz mene. Ono što je još Arhanđel Metatron, zapisala sam, eto, gledam jer sam zapisala neke, par nekih tako stvari, da ne bih mnogo lutala. Ono što je Arhanđel Metatron još doneo, kao neko, mene malo vratio unazad par dana, pa da pogledam neke stvari i da shvatim kako su se odvijale kod mene i da onda shvatim u stvari koji je to protok energije koje treba negde da vam skrenem pažnju i da da prepoznate u stvari kako se odvija i razvija kod vas takva energija. Ono što je nekako naveo, eto kažem, to je neko prevođenje, pa zvuči malo bez veze. Duplirati energetsko zalaganje, ono što energetski, duhovno radite, duplirati. Ajde sad to duplirati. Znači, negde dodatno obratiti pažnju na taj neki energetski balans, na svoje energetsko polje, šta je to ono što dolazi do vas, jer to love is in the air, ljubav koja u vazduhu leti i koju prepoznajemo kao nešto tako lepršavo, lepo, simpatično, paperjasto, kada nije baš ljubav koju vredi da se zadrži. Možda i treba da ostane tako, samo da čini lepu atmosferu i aranžman. Ono što je on na to dodao jeste da takav oblik ljubavi koja je tako lepršava, to je nestalna ljubav i koja treba da bude više dekoracija nego što treba da se prisvoji i usvoji kao nešto na čemu treba da se bazira nešto, da se stvaraju temelji i slično. To su one stvari koje su možda zabavne, koje su oni neki razgovori kojima ćemo jednostavno samo da zabavljamo jedni druge, ali nisu oni na kojima se zasnivaju kompletni odnosi. Dala sam samo najbanalniji primer. Međutim, ono što je on donao jeste da ja stvarno, danas sam zvala operatera, da ne govorim sad imena, ne želim da bilo koga reklamiram, naše kablovske televizije, jer ja televiziju ne gledam. Međutim, moji roditelji i mi imamo istu, na ista ta veza, već kako se to zove, na jedan neki ugovor. I taj ugovor je na moje ime. I morala sam da zovem
Zato što ne znam koliko kanala, 15 kanala, pojavljuje se neke smetnje u zvuku koje zvuče kao da su vanzemaljci iz druge linije, na drugog dela puštaju neke signale i to zvuči u pozadini. Čuje se kao nešto od programa, ali ne može da se lepo sluša. I onda sam morala da pozovem. I onda mi je bilo smešno kad me pitala žena koji su kanali. Ne znam. Bilo mi je glupo da kažem ženi da ja zovem da prijavim kvar koji je na televiziji koje je na moje ime, a nemam pojma koji su kanali. Ali ono što je tad došlo, mislim, u tom mom takvom smehu samoj sebi, jer nisam raspolagala sa dovoljno informacija, a zovem da nešto prijavim. I Metatron rekao da, kao ono, i super je što ne slušaš, kao ono, što ne gledaš televiziju, jer sad posebno, budite obazrivi, ovo ne kažem samo za televiziju, mi dobijamo informacije koje su za nas neka nova vest, na najrazličitije načine. Čak i one lepe vesti. Sada mogu da ne znače da nisu baš toliko lepe. Nekako smo malo njanjavi, malo smo možda ranjivi, možda smo malo željni da nam dođe nečeg lepog, pa bilo od koga, u bilo kom obliku. A to sam nekako primetila, ja nisam toga mogla to tako da uobličim i da vidim u tom obliku, da to tako formulišem. Sve dok danas, zaista nakon tog mog smeha takvog, nije Arhanđel Metatron to tako usmerio. I onda kažem, kad je došla ova pesma Love is in the air, kažem, i to je znači još nešto što se dodaje na celu tu priču. I zbog toga što može da zavedu neke stvari i da zvuče mnogo lepše od onoga što jesu, gde može lako da nam se servira neka priča, da padnemo na neku priču, da nam zvuči lepo. Proveravajte čistoću vašeg energetskog polja. Resetujte sebe energetski. Ponovo će vam disanje tu jako pomoći da uđete u svoje telo i očitavate kroz telo da li je ova atmosfera ovde za mene. Šta meni ovo govori? Da li je moje polje kompletno? Naravno, ako meditirate sa energetskim centrima, to je fenomenalno. Ako koristite kristale, fenomenalno. Ali i njih čistite, naravno. Ali šta god da jeste praksa koja će vas da uzemljuje i da vi osjećate da ste sa obe noge na zemlji, hladne glave, bistrog uma i da osjećate svoj srčani centar i da osjećate da iz vašeg srca zaista se emituje onaj protok energije, onda sasvim ok. Ali ako nije, resetujte se malo i odradite šta god ono što vama će odraditi posao. I kroz to disanje opuštajte se, što više se opuštajte u ovom nekom periodu, da biste zaista mogli, jer ono što se dešava, kako me je vratio unazad Arhanđel Metatron, ja nisam mogla da ispratim, uopšte nisam pratila nešto tog dana, jer je prekjuče bio moj rođendan. I da se bilo šta nešto dešava. Međutim, prekjuče je bio zaista taj jedan talas kosmičke energije. Ne govorim sada o Šumanovoj rezonanciji. Prekjuče je bio izuzetno jak talas kosmičke energije. I
negde najsnažnije je taj talas koji je već negde mladim mesecom u blizancima, je otvorena putanja izgradnje za sezonu, slede nam u kratkom periodu čak tri pomračenja. I to su mnogo jaki talasi energije koje nam slede. I u ovom periodu jeste ta jedna pripremna faza, da mi zaista za to što dolazi sa tim velikim pomacima u svesti, možemo negde da izdržimo, mislim da zaista prođemo što bezbolnije, što lagodnije u susret sa tom nekom energijom, da uđemo u taj jedan pomak koji nas izmešta u svesti, ali da zadržimo dovoljno svoje centriranosti. I da naravno što smo mirniji, što smo centrirani sa takvim pomacima, mi smo u stvari jači provodnici te svete energije, te uzemljujemo. I brže shvatamo šta je negde nama donelo lično, kako bismo mogli već da doprinosimo tom energijom. U svom životu, naravno, onda doprinosimo i većoj celini. Ali u ovom nekom periodu, već od 26. maja, je od tog centralnog sunca, kroz naravno naše sunce, mora za mlečni put, mora sve kroz naše sunce da se filtrira, je u stvari taj jedan talas kosmičke energije, za koji Arhanđel Metatron baš onako kako mi je naglasio, kaže, jao koliko je anđela sada usmereno na sve vas. Jako veliki broj anđela, ali i baš kosmičke energije. Anđelska i kosmička energija ipak imaju se razlikuju, ali je ta kosmička energija u stvari otvorila putanju za potpuno novi talas anđelske energije, koja sledi tu kosmičku. I to neko disanje i umirenje u stvari otvara nas, jer kad smo mirni, mi osjećamo kada dolazi energija koja nas uzdiže, a kada je to neka energija koja narušava naše energetsko polje i naša energija curi. I zbog toga to neko čekiranje, ono, provera i resetovanje da bismo mogli da... ta neka, sad ova priprema je u stvari da osetimo da ta energija protiče kroz nas i da je uzemljujemo. Ovo je energija koja malo toga, mislim, više smo provodnici, da budemo provodnici te energije, dok sa onim konkretnim dešavanjima, sa pomračenjima, e onda dolazi do tog jednog osvešćivanja. To jest, pruža se mogućnost. Još nešto sam htjela da kažem u vezi sa tim uzemljivanjem energije i Metatronom, i sad mi je love is in the air, da je nađem, da uhvatim. A setit ću se verovatno. O, ne mogu. Setila sam se. Ta jedna takva naša čistoća energetska u ovom nekom periodu nam omogućava u stvari da prepoznajemo, da prepoznamo da u nama postoji neki deo koji zna da očitava tu energiju. Odnosno, kao da, mislim, ne mogu sad da uprem prstom da se nalazi ovde, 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 taj neki deo, jer nije fizički deo nas, ali neki deo našeg bića zna da prepozna kad naiđu te uzvišene energije i bukvalno da se identifikujemo sa njima, jer su deo nas. One dolaze da nas podsete da smo mi, da mi jesmo deo te neke uzvišene energije, sve te divne svetlosti. I pošto još ne znamo ni gde je taj deo, ni kako izgleda, ni kako radi, ni kako se javlja, ni kako procesuira, ni kako nas opominje, e, spremi se, stiže nov talas. E, zato to neko disanje, umirenje, i onda kad dođe jednom, drugi put, treći put, već nekako postaje nam bliskije. I znam u stvari da, bukvalno, ja uvek kad to osetim, to je samo hvala. Ja ne znam gde ide ta energija. Takav talas kad dođe energije, jako je teško, to je zaista samo onako da
kao vodopad unutrašnji, onako onaj kroz krunsku čakru, kao vodopad se slije. I samo protrči ta energija. Jedino što mogu da osvestim, do sad nikad ništa nisam mogla, ni da pitam, ni da kažem, ni da pomislim, ni da postavim nameru, to je bilo samo hvala. I ja sam to u stvari uradila u utorak, prekjuče, tri puta se desilo takav talas kroz mene, a ja uopšte nisam, jer naravno imala sam celog dana puna kuća, svašta se dešavalo, dok kad su svi otišli, ja sam još našla da se uključim uživo. I nakon toga, to je bilo stvarno u ta tri talasa fenomenalne energije, da čak šta kroz stopala su mi autoputevi prolazili. Baš sam osjećala kroz stopala kao da me ukopava izuzetno jaka energija. Dlanovi isto, više levi dlan je bio aktivan, čak što u jednom trenutku smo gledali seriju i meni se podigla ruka ovako i pitala, i sad meni stoji tako ruka i radi ovako neki čudan pokret. I onda sam pitala mu muža, tebi ne smeta moja ruka, ako tebi ne smeta da ti stoji tako, meni ne smeta uopšte. Ali tačno sam osetila da nešto se dešava, ali ja sam bila potpuno onako opuštena i znala sam i samo sam ponavljala hvala. Hvala. Ajde sad ću da vidim još šta ste pisali, pa ćemo još nešto da ispričamo. Vidim, slatko ste se ismejali na moju priču. Drago mi da sam vam bar zanimljiva i da vam je, da vas zasmeje. Jao, Jelena Perić ovde, pozdrav Jelena, izvinite što tako izdajem neke ljude, neki su ređe ovde, a ipak ih poznajem. Kaže, Gordana, kupujem srebro nekoliko dana, ono je provodnik toplote. Dobro. 24. sinu bio rođendan i kad sam slikala, kad je slikala, prostorija se ispunila anđelima. Fenomenalno. Pa naravno, kad on, to je njegov dan, vjerojatno je bio sav i ispunjen tom nekom lepom energijom i naravno su anđeli slavili zajedno sa njim. Danas je takođe i jedan praznik i baš to kad sam odlučila da se uključim uživo, kad sam videla da je 3.33, odmah sam znala da trebam da se uključim uživo, ajde, kažem, ne mogu u šetnju, i tada je i došlo, mislim, za sve ovo što je Metatron izneo, to nije bilo kasno da se ispriča i sutra, na primjer. Ali tad sam znala da je danas ipak dan da se uključim, i tog trenutka sam tek osvestila da je danas Spasovdan. Spasovdan, inače 40. dan od uskrsnuća Isusa, odnosno dan njegovog vaznesenja. I to 3.33 je baš me dotaklo onako, da sam baš tad rekla, pa dobro, neću sad. A treći put, znači ja sam treći put izašla iz kuće, hoću da krenem u šetnju i vidim da putuju, valjaju se neki tamni oblaci koji će da me stignu negde usput. Treći put se vraćam, bilo je 3.33 i onda, ali tek sad kad sam videla da na ovoj kesici od poklona je adresa, kućna adresa 33, kućni broj 33, to jest nije kuća, to je vjerojatno lokal, i u broju telefona broj 33. Tako da, Spasovdan izgleda danas ima nešto zanimljivo, a ono što je Arhanđel Metatron tada kada sam shvatila da je i Spasovdan, ono što je naglasio, mislim naglasio, tu je doneo onako, skrenuo mi pažnju na ovaj jedan period sa tim takvim, sad je izašlo sunce u ovom trenutku, u ovom nekom periodu
to neko naše spiranje tom nekom energijom, jer ne znam, stvarno ne znam kako drugačije da iskoristim, kakav termin da iskoristim. Naravno, to je namenjeno svima. Ali retko ko će to da može uopšte da osjeti, ko se ne bavi duhovnošću na neki način. I ono što je, rekao, najviše je namenjeno tom nekom finijem kodiranju i finijem kalibrisanju svih onih koji se bave svetlošću, koji šire svetlost, koji šire tu reč ljubavi. Oni koji su posvećeni da te uzvišene svetlosti zaista ukorene u zemlju, da doprinesu zemlji da što lakše i što pre dođe do tog jednog stepena, višeg stepena svesti. I onda sam potražila, ajde da vidim još nešto što je u vezi sa Spasodanom, jer sam znala, on iznese što ima da iznese i to je kraj. Neka potpitanja mogu da pitam, ali ne, uvek mi ostavi da ja imam prostor gde ću ja da istražujem. To je naravno, nije on takav prema svima sa kojima jeste u negde, da su u njegovoj nadležnosti. Ja sam neko koji je istraživački tip. Tako da meni je, imam svoj zadatak da istražujem. I ono što mi je zanimljivo da Spasovdan u stvari je dan koji obeležava vaznesenje Hristovo, ali nakon 40 dana nakon uskrsnuća ostao je sa svojim, sa apostolima i zadržao ih je u Jerusalimu i za tih 40 dana on je njima prenosio reč Božju, tako je i napisano u Bibliji. Ali ovde sam negde pronašla reči njegove, one kojim je on prenao kada se uzneo na nebo. Znači, kad je potpuno napustio ovu ravan, idite po svetu, po svom svetu i propovedajte evanđelje svakom stvorenju. Znači, svakom stvorenju, ne svakom čoveku. Ko poveruje i krsti se, bit će spasen, a ko ne poveruje, bit će osuđen. Naravno, sve mu je simbolika i metafora. Nije on mislio, ni spasen, kao spašavanje od davljenja ili bilo čega drugog, a ne ni kazna i osuda za one koji se ne budu krstili. Čak nije ni kršenje, mislim, u smislu da se prekrsti neko, već ko bude prepoznao te reči koje šire ljudi, koji sada šire kroz reči ljubavi, jer Metatron je koristio taj izraz. Ko bude sada negde dopustio da te reči ljubavi dotaknu srce i da prepozna da je i u njemu isto takva ljubav, da čak šta samo rezonuje, da ne razume, a znajte da jako mnogo ljudi se budi. Ja sam imala toliko mailova ovih dana, toliko poruka na više na Facebooku nego ovde na Instagramu. Ljudi koji kažu pre mesec dana sam u stvari shvate zašto je mene vukla, na primer, religija, sad nemam taj neki osjećaj, ali nešto drugo se budi u meni, ne snalazim se, molim vas pomozite mi u vezi sa ovim, pa u vezi sa ovim. I jako puno takvih nekih primjera. Ali oni koji budu sad u ovom periodu, negde, to je nov talas onih koji će pridodati na sve one koji već jesu the light workers ili radnici svetlosti, biti ta dodata snaga koja će nastaviti da budi šire mase. Ali i među tim širim masama bit će oni koji neće. To je ono što sam davno još govorila. Svesno će izabrati mnogi da neće da idu u petu dimenziju.
ne mogu da shvate pojam postojanja pete dimenzije. Ali i to je sasvim u redu. Ali neće biti osuđeni. Neće oni da idu na preki sud, neće ni pakao da se otvori, da ih sprži ili već ne znam šta. Jednostavno ostaće u ovoj ravni gde će morati dalje kroz ovakve životne scenarije, primere života, da negde prolaze kroz tu neku težinu i savladavanje svih tih napora na ovaj način koji znamo do sada. Tako da mi je ovo bilo mnogo zanimljivo da se sretnem i sa ovakvim primjerom. Naravno, tek dolazi taj jedan energetski deo koji je veoma zanimljiv, eto, sa pomračenjima. I malo sam pogledala kako stoje i planete i koliko će još retrogradno biti i ostalo, ali veoma, veoma zanimljiv. Izdvojila sam, jer Hristova svest je ona koja je jako prisutna. Osećam je bukvalno od onda kada sam videla 33, dva puta 33 na ovom papiru, a inače je poklon od nekoga ko mi stvarno onako srcem. Osetila sam kad je pisala da pita za adresu, da zaista ima toliko veliku želju i potrebu da mi uputi nešto. I stalno je govorila, ali to je sitnica, to je sitnica. Nema velikih i malih stvari. Kad je nešto pitanje srca, to je ogromna stvar. Ta stvar je ogromna, iako je mala po gabaritima. Još za moj ručni zglob je stvarno mala. Imam deči zglob, ali je to ogromna stvar u stvari. Tako da vidimo, eto, za ovaj neki trenutak. Šta je to ono što dolazi? U obliku ove energije. Kakvu poruku prenosi? Ja sam dobar pastir. Dobar pastir daje svoj život za svoje stado. I to je iz Evanđelja po Jovanu, 10. psalm, 11. stih. 10.11. Zanimljivo, ono što sam pročitala još u ovom nekom tekstu koji sam danas čitala o Spasovdanu, jeste da običaj je da se kolje jaginje za Spasovdan. I ono što sam pomislila u tom trenutku kad sam to pročitala, ja stvarno već, ne znam, nekoliko godina ne jedem meso. Jednostavno ne jede mi se meso. Nisam uopšte odlučila, ja sam sad na putu duhovnosti, ja ću sad da sledim principe ovog, principe onog. Ja davno, davno još jedem, unazad pre nego što sam i razmišljala o duhovnosti na bilo koji način, moja ishrana se zaista je bila svedena na veoma karakteristično oblik i neke moje rituale kako sam se hranila i koliko sam tečnosti unosila. Tako da to poslednje 3 ili 4 godine koliko ne jedem meso, stvarno, ja to ne vodim evidencijima nekog, od datuma tog i tog, ne znam, ne puši, od datuma tog i tog, ovo i ono, i ja stvarno to nemam. Jednostavno, prestala sam kad sam prestala, počela sam kad sam počela. Ali kad sam pročitala da je to kao običaj i da bi trebalo da se uradi, ja se setim da u stvari karakteristično od nedelje meni se ljudi ne jede uopšte. Nemam potrebu za hranu, nemam osjećaj gladi. Jedino što možda malo više tečnosti mi se pije, ali sam se danas iznenadila, ne danas, juče sam se iznenadila kad sam otišla do pijace i došla sam do tezge gde ima baš divnog voća. I gledam, jagoda ima, trešanja, baš onako lepi. A ja, mislim, ja da ne osjećam onako, wow,
sad ću kupiti 2 kilograma. Dakle, ono, uvijek dupliram. Ako kupila radi reda da imam u kući vađa. I onda mi to bi već bilo čudno. Zar ja nemam toliku potrebu za hranom, nemam osjećaj za hranom, da čak šta ja da ne želim voće. Da nemam taj neki osjećaj, ono, da su mi puno usta već ukusa kad vidim onako sočne, lepe trešnje. Posebno trešnje, jer jagode imam kod sebe kući. Mada sad ne mogu da uđem od plata da ih uberem, ali ja kažem, ajde njih, više mi je za trešnje nešto onako osjećaj. I tačno mi je bilo i jasno kada je došlo to utorak da sam osetila takvu energiju, te protoke. Tačno sam znala da ja sam bila vođena još od nedelje da oslobađam svoje telo za tu energiju. Jer što više tečnosti unosite, što laganiju hranu jedete, vaše telo dopušta veće količine energije da prolazi, protočno je. Znači, pušta da protok energije bude najprirodniji mogući. I stvara se taj prostor za onu energiju koja nam je namenjena kao naša autentična, da je negde vežemo u sebe, da bismo počeli da je integrišemo i da nju otelotvorujemo svojim delima, mislima, rečima, na bilo koji drugi način. Tako da ovde kad sam videla sad ove ovce i kada je pomenuto stado, meni je samo to u glavi, ja ne znam, ne znam dalje da tumačim, jer i dalje mi je onako kao eho, dominantna misao samo da pomislim da je običaj da se zakolje nešto, da nečemu se oduzme život. Naime, ajde, posvetit ću se karti. Ono što u ovom trenutku je neko ko je dobar pastir i stara se u svom stadu da bi dao i život za njega, jeste u stvari sve ono što jeste naše biće, koje je posvećeno tom nekom jedinstvu, zajedništvu, čovečanstvu. I da osetimo da smo mi nerazdvojni deo te jedne energije koja pulsira kroz sva naša srca. I nije ovo fizički da dam život za nekoga, ali da osetimo koje je to stado, te neke duše koje zaista jesu sad tu sa nama da dele svetlost, da se razumemo bez reči, da znamo da dišemo taj isti vazduh i da jednostavno puštamo da se dodiruju duše, da osjećamo da te duše zaista jesu na istoj frekvenciji. E onda mi jesmo, ne moramo da se zaklinjemo da obija život za tebe ili tako nešto. To je već, to se podrazumeva. I da pustimo da ta jedna energija bude to jedno razumevanje, poverenje i taj oblik ljubavi koji će da povezuje bez objašnjavanja. I ja rekoh da neću možda sat vremena jer ovaj empata treba da se odmara, a eto istekao je sat. Evo, kraj je već. Ali izgleda sam sad dobila više energije nego što sam imala na samom početku. Želim vam mir i radost. Oslobađajte prostor u vašem telu i provaravajte vašu energiju. I vidimo se uskoro. Pozdrav!